Dozvoljavate, ja bih da uključite samo tehnički da otvaram 24. sednicu Otvaram 24. sednicu odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i saobraćaj i konstatujem da imamo kvorum za rad. Prisutno je 10 narodnih poslanika. Današnjoj sednici prisustvuju iz Ministarstva građevinarstva i urbanizma ministar Velimir Ilić, Aleksandar Damjanović, pomoćnik ministra i Milija Đalović, načelnik, i ja ih u vaše i u svoje ime pozdravljam. Prelazim na utvrđivanje dnevnog reda. Svi imate u prilogu dnevni red, pa ako nema nekih predloga za izmenama i dopunama, ja bih stavio na glasanje ovaj predloženi dnevni red. Jeste stavili, Biljana, na glasanje? Jeste. Molim vas da se izjasnimo. Ne pojavio se na ekranu uopšte. Onda niste na kojem? Pa jesam, ja sam ušao u dnevni red. Da, da. Glasanje. Ma ja, ušao sam u drugi od. A pokazuje da... Odbor za... Ne ušao drugi odbor, zato pretposlednji je naš, taj. Ja sam načar, pa ne. Evo ga, hajde. Hvala, možete zaključiti glasanje. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red. Prelazimo na usvajanje zapisnika sa 21. sednice odbora. Ako nema primedbi na predloženi tekst zapisnika, ja bih stavio na glasanje zapisnik sa 21. sednice. Molim vas da uključite. Dajte samo službi da podeli. Ili imate koliko? Imam, 10 primjerka imam. Pa dajte samo, evo. Šta smo glasili sa? Za zapisnik. Evo, dajte službi, pa će oni podeliti svima i predstavnicima ministarstva. Konstatujem da... Pa zaključite, mislim, ne znam... Pa ne možemo da čekamo, nema potrebe. Konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 21. sednice odbora. Prelazimo na prvu tačku utvrđenog dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o legalizaciji objekata koje je podnela vlada u pojedinostima. Otvaram pretres u pojedinostima na osnovu člana 156 poslanika o radu Narodne skupštine. Obaveštavam vas je da je na predlog zakona podneto 172 amandmana i 19 je prihvatila vlada. Evo, obaveštavaju me i službe. Ja bih krenuo redom, pa bih vas zamolio, pošto ću ja ovo brzo, ako već ima, ja ne bih bilo loše da se dogovorimo, pa da znamo otprilike kod koga će se ko javiti, da ne bih istovremeno i gledao u sistemu. Ako signalizirajte mi na vreme, pa da onda, da ipak da bi opet mogli da radimo efikasno. Prvi amandman je, znači, samo malo, u predlogu zakona, na naslov, mislim, Batić Olgica je podnela, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim članove odbora da se izjasnimo. Možete zaključiti. Mislim, ne izjašnjamo. Na član 1, Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnimo. Zaključite. Dobro, nema, pa vi kad zaključite, ja moram da nije prihvaćen amandman. Prelazimo na sledeći amandman koji su podneli Petrović Dušan, Čeković Sanja, Đidić Miodrag, Marković Milan na član 1. Vlada nije prihvatila amandman, molim članova odbora da se izjasne ovom amandmanu, a vi dok čitam možete da uključite već da se izjašnjamo, tako da molim vas da zaključite glasanje. Odbor nije prihvatio amandman. Četvrti amandman na član 1 koji su podneli Gerov Radmila, Kenan Hajdarević i
Popović i Judita. Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim članove odbora da se izjasne. Zaključite, naravno. I dok čitam, vi uključite glasanje, a onda... Nije prihvatio odbor ovaj amandman. Na član 2, znači Senić Aleksandar, Stefanović Borislav i Veselinović profesor dr. Janko i ostali članovi poslaničke grupe Demokratske stranke. Nema. Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim vas da... A što čekate, Biljana? Slušam, Aleksandar, sve je izglasano. Bijeni su. Konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Šesti amandman na član 2. Gero Radmila, Mićić Nataša, Hajdarević Kenan. Vlada nije prihvatila amandman. Odbor, molim vas da se izjasni. Kasno puštate. Znači, kad ja počnem čitam i pustite, i onda ljudi mogu da se, da bi mogu odmah da zaključam. Nije odbor prihvatio ovaj amandman. Znači, sedmi amandman na član 3, Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman, odbor nakon izjašnjavanja nije prihvatio ovaj amandman, pa kad bi ja pre nego što konstatuje sistem. Na član 3, Banović Donka, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne da li su... Konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. U članu 3, stav 1, tačka 5, koji su podneli Gero Radmila, Kenan Hajdarević, Đurić Bojan i Popović Judita, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim odbor da se izjasni. Odbor nije prihvatio ovaj amandman, nešto nam je sistem spor, ne znamo šta se dešava sa njim. U članu 3 stav 1 tačka 5 briše se, koji su podneli Senić Aleksandar, Stefanović Borislav, Veselinović Janko, Čomić Gordana itd. itd. članovi poslaničkog kluba DS-a. Vlada nije prihvatila amandman. Član odbora nije prihvatio ovaj amandman. U 11. po redu, u članu 3, Vojić Marković Milica, poslanička grupa DSS, vlada nije prihvatila amandman, molim članove odbora da se izjasne. Konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 12, u članu 3, koji su podneli Radović Milica, Petković Miroslav, Lapčević Milan, Pejčić Aleksandar, Božanić Bojana, vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja isto nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 13 u članu 3, amandman koji je ponovno Dujevi Saša, vlada nije prihvatila amandman. Odbor, pa kad budete kliknuli, onda valjda ćete se do kraja uhodati. Odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 14 u članu 3, stav 2 i 3, amandman koji su podneli Petrović Dušan i ostali članovi poslaničke grupe ZZS, vlada nije prihvatila amandman i odbor. Nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 15 u članu 3 posle stava 2 Moračev Dušica i Gajić Gorica, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne o pomenutom amandmanu. Nakon izjašnjenja, odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 16, izvinite, u članu 3 su Spasović Suzana i Radenković Dejan. Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Članovi odbora isto nisu prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 17, član 4, briše se Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja nije prihvatio amandman. Na član 4 koji su podneli Popović Judita, Gero Radmila, Hajdarević Kenan, vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja nije prihvatio amandman.
pod rednim brojem 19 u članu 4, na koji su podneli Petrović, Dušan Čeković, Sanja Đidić, Miodrag Marković, Milan Zelenović, Nebojša, nije vlada prihvatila amandman, članovi odbora nakon izjašnjenja nisu prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 20, član 5, Batić, Olgica, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora nakon izjašnjenja nisu prihvatili amandman. U članu 5 stav 1 koji su podneli Popović, Judita, Gero, Radmila, Hajdarević, Kenan, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora takođe nisu prihvatili amandman. Pod rednim brojem 22 u članu 5 stav 1 Grubiši, Suzana, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora takođe nisu prihvatili amandman. U članu 5 stav 1 koji je podnela Spasović, Suzana i Radenković, Dejan, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora takođe nisu prihvatili ovaj amandman. U članu 5 stav 1 Jeremić, Slobodan, Vričković, Slobodan i Milošević, Ljubica, vlada nije prihvatila amandman, odbor takođe nije prihvatio ovaj amandman. Na član 5 posle stava 1 pod rednim brojem 25 Šajn, Srđan, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora takođe nisu prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 26 amandman koji su podneli članovi poslaničke grupe DS-a, Veselinović, Janko, Stvanić, Borislav i ostali, nije vlada prihvatila amandman i članovi odbora nisu prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 27, član 5, posle stava 2, Dujović, Saša, vlada nije prihvatila amandman, odbor takođe nije prihvatio amandman. Član 6, briše se, Batić, Olgica, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora takođe nisu prihvatili amandman. Član 7, Batić, Olgica, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora takođe nisu prihvatili amandman. Pod rednim brojem 30, Petrović, Dušan i ostali iz poslaničke grupe ZZS nisu, vlada nije prihvatila amandman, članovi odbora nakon izjašnjenja nisu prihvatili amandman. Na član 7, poslanička grupa DS-a, Senić, Aleksandar Stefanović, Borislav i ostali, amandman vlada nije prihvatila i članovi odbora nisu prihvatili taj amandman. Pod rednim brojem 32, koji je podneo poslanik Jovanović Neđo, vlada je prihvatila amandman, molim odbor da se izjasni o ovom amandmanu. Odbor je... Dobro, dobro, tu smo. Čim čekamo, znači nešto se dešava. Dobro, zaključite glasanje. I odbor je prihvatio amandman. Pod rednim brojem 33 koju amandman koji su podneli Petković, Miroslav, Lapčević, Milan, Radović, Milica, Pečić, Aleksandar i Božanić, Bojana, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Naravno. Jer po ovom amandmanu, evo pre nego što se izjasnimo, morate da... Jel možemo se izjasnimo ili mislite da ćete nas ubediti? Dobro. Od kada pokancelujete glasanje? Zato sam rekao samo unapred ako možemo da sam, niste bili tu kolega pa onda. Pa dobro, mislim da... Pa ne mogu da gledam i u sistem i... Šta da radim? Nema veze i vi to radite, ne može. Evo, izvolite, vi imate reč, a sada sekretar odbora će dalje sprovesti ovu proceduru. Izvolite. Dakle, na član 7 smo dodali u zadnjem stavu da pre izdavanja rešenja građevinske upotrebne dozvole treba da se izvrše sva plaćanja koja su potrebna da bi se dobila građevinska i upotrebna dozvola, odnosno legalizacija, jer se dešava u praksi da se napravi ugovor, da se dobije građevinska upotrebna dozvola, da se naknadno nikada više ne završi plaćanje do kraja. Dakle, nema nikakvog razloga da se građevinska upotrebna dozvola daju pre nego što se izvrše sve obaveze prema nadležnom organu, odnosno prema lokalnim samoupravi. Te vas molim da
ovaj stav uvažite, dakle nemamo ništa protiv da se na ovaj način taj odnos uređuje, ali da se završi obaveza ono ko legalizuje, da isplati sve pre nego što mu se u ruke da građevinske upotrebne dozvole. Hvala. Nikog više nemam prijavljenog za reč. Pa hoćete, aha, izvinite, samo malo, molim vas, pomognite. Samo da vas prijave, ministre, izvinite. E, izvolite, imate reč. Lokalne vlasti daju odložena plaćanja koja traju od 5 do 10 godina mogu, zavisi šta će dati lokalna vlast i to je i Ustavni sud insistirao da lokalna vlast odlučuje. Ne možete sada držiti objekat, ne date mu potrebnu dozvolu, ako je on sklopio ugovor da će da izmiri obaveze u određenom periodu. Inače, on ne može da radi dok ne izmiri zadnji obaveze, ne može da bi upotrebnu dozvolu i to je nemoguće. Jer ne da on funkcioniše, ne može da krene sa delatnošću. A ako ima uredan ugovor, ima sud, ako ne izmiri obaveze, njemu se uzima, njemu se blokira račun, njemu se naplaćuje prinudnim putem. Znači, njemu se... Samo vas molim. Ne, ne može da mu se oduzme dozvolu. Dozvolu on dobio, on radio, ne pravi objekat. Ali obavezu može da izmiri do upotrebne, i da dobije upotrebnu dozvolu, a da izmiri. Zato ne možemo da prihvatimo taj amandman, jer je nemoguće. Onda bi imali mnogo problema. Znači, ne mogao da radi dok ne odradi ceo dug i ne ispuni ugovor. Znači, ako bude na 10 godina, će on 10 godina da sedi i da čeka da ispuni ratu i da je tako. Razumete? Samo moram da se prijavite, pa onda da, ko ima dodatnih pitanja. Pa to je u redovnom postupku, ista procedura, mislim. Razumete? Jer on ne može da kaže neću da platim, on je fizično... Znači, postoje institucije u ovoj državi koje će to naplatiti, ne mogu. Hvala ministre, reč ima Lapčević. Milan? Samo kratko, dakle, on je počeo jednu pravnu radnju legalizacije objekta, podnao papirologiju i sklopio ugovor sa nadležnim organom. Automatski dobija dozvolu i sklopio ugovor na 5 godina, na primjer. Nakon godinu dana on prestaje da plaća jer ne može više fizički da izdrži. Da li mu se oduzima građevinska dozvola upotrebna? Ne oduzima se. Pa šta onda? Ko je onda na šteti? Ko je na šteti? Je li na šteti i lokalna samouprava? Dakle, ona ne može da naplati. Kako će? Da mu uzme objekat da mu proda? Slušajte, znači, postoje sudovi koji će to regulisati. Ne možemo mi sad njemu uzeti dozvolu. To kao... Vi ne platite neku kaznu i treba neko da vam zabrani, na primjer, da doživotno može nešto koristi i da vam oduzme. Ne može da vam oduzme. Kako vam oduzme to? Izvršenje ugovora. On je ozida objekat. Znači, mora bi kad uzmete odom srušite objekat. Znači, neko će ga naterati. Znači, postoje institucija u državi koja mora ga na tebe plati. Hvala, ministre. Reč ima Spasović Srđan. Evo samo da malo da pomognem, da razjasnim ovo. Pitanje, ranije je iz moje advokatske prakse bilo, naročito u carinskim prekršajima ili bilo kojim, tim kada je u pitanju nadoknada, bilo je uslovljavanje da ne možete da podnesete žalbu dok ne platite ovaj naknadu. Ja malo apropo tome. Prema tome, naknada sa nekim procesom ili postupkom nema nikakve veze. Ministar je u pravu kada kaže da postoji mogućnost da se blokira račun ili da se na neki način drugi kod predloga za izvršenje ili kod bilo koje žalbe u parničnom postupku ili u nekom drugom postupku, vi ne možete da uslovite stranku, jer to je protivustavna kategorija, da uslovite stranku sa plaćanjem, odnosno da ostvari neko svoje pravo. Prema tome, analogno tome i u ovoj situaciji naknada nema nikakve veze sa onim što se dešava u postupku i u toj situaciji, kao i kod drugih stvari, postoji prinudnim putem da se naplati neka naknada analogno, znači, nekom sudskom postupku. Toliko sam teo da kažem. Hvala. A pošto niko više ne javlja za reč, molim vas da stavimo ovaj amandman na izjašnjenje. Molim vas, članovi odbora, se izjasne. Možete da... Odbor nije prihvatio ovaj amandman.
na član 7 Popović Judita, Gero Radmila i Kenan Hajdarević. Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Odbor takođe nije prihvatio amandman. Na član 8 Batić Olgica, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor takođe nije prihvatio amandman. Na član 8 pod jednim brojem 36 Grubiši Suzana, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor takođe nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 37 na isti član Petrović, Dušan, Čeković, Sanja i ostali. Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 38 na isti član Senjić, Aleksandar Stefanović, Borislav i ostali iz poslaničke grupe Demokratske stranke. Vlada nije prihvatila amandman. Odbor takođe nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 39 u članu 8 Popović Judita, Radmila Gerov i Kenan Hajdarević, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja takođe nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 40 Rakić Katarina, Vlada je prihvatila amandman. Odbor je nakon izjašnjenja prihvatio amandman. Pod rednim brojem 41 Grubiši Suzana, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja zaključiti nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 42 Spasojević Suzana i Radenković Dejan, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nije prihvatio. Molim? Pa dajte, ba ne, nešto nije... Ubrzali smo. Brat? Da. Ne, ja nisam uspio da glasam za svoj amandman. Nije glasao. Ne, nisam uspio, da. 42 redni ovaj. Da. Ste pustili? Jeste? Molim vas da se izjasnimo ponovo, pošto... Je li dovoljno sad vremena? Hvala. Zaključite glasanje. Konstatujem da nije prošao amandman. Za malo. Ne znam šta bi bilo kad bi prošlo. Pa nismo hteli da lobiramo nešto, da se svađamo s Ustavnim sudom. Pod rednim brojem 43, na član 9, Batić Olgica, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor takođe. Što čekate? Pa kad čekam. Dobro. Vratit ćemo kad bude nešto. Vlada nije prihvatila amandman. I vlada nije, i odbor nije, izvinjavam se. Znači, 44 na član 9, Petrović, Dušan i ostali. Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 45 na član 9, Senić, Aleksandar Stefanović, Borislav i ostali. Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjavanja nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 46 Popović Judita, Gero Radmila Hajdarević, Kenan, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja nije prihvatio amandman. 47 redni broj Batić Olgica, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 48, Popović Judita, Gero Radmila Hajdarević, Kenan, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja nije prihvatio. Aha, izvinite. Dobro, izvinite. Može, evo. Ne, nema problema, samo vi kažete kad...
49. Na član 11 je podnela Batić Olgica amandman. Vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne o amandmanu. Čekamo. Molim članove odbora da se izjasne o amandmanu. Se zaključili. To znači nije ni odbor prihvatio ovaj amandman. Znači, 50. po redu je na član 12 Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne o ovom amandmanu. Još jednom pozivam članove odbora da se izjasne o ovom amandmanu. Molim vas da zaključite glasanje. Nakon izjašnjenja konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 51 amandman je podneo Jovanović Neđo. Vlada nije prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnite kao članovi odbora da li prihvatate ili ne prihvatate ovaj amandman. Molim vas još jednom da, ako se niste izjasnili, da se izjasnite. Molim vas da zaključite glasanje. Hvala. Konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 52, Gerov Radmila, Hajdarević, Kenan, Popović, Judita, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim odbor da se izjasni po ovom amandmanu. Ne znam zašto meni stoji još uvek Jovanović neće. Niste glasali za njega, niste se izjasnili. Pa da, ali ne moram da se izjasnim, ne bi trebalo. Ako ste zadovoljni vremenom koji smo vam dali za izjašnjenje, molim vas da zaključimo ovo glasanje. Konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 53, Senić Aleksandar i ostali iz poslaničke grupe Demokratske stranke. Vlada nije prihvatila ovaj amandman, molim vas da stavimo na glasanje da se izjasni članovi odbora o ovom amandmanu. Ako su se članovi odbora izjasnili, ja bih zaključio glasanje, molim vas. Konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 54, poslanik Dujović Saša podneo amandman koji vlada nije prihvatila. Molim vas da se odbor izjasni. Zaključite glasanje. Odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 55 amandman su podneli Kostreš Bojan, Stojišić Đorđe, Papuga Olena, Čizik Karolj i Andrić Dragan. Vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne po ovom amandmanu. Zaključujemo glasanje. Odbor nije prihvatio ovaj amandman. 56, redni broj na član 13, Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne o ovom amandmanu. Nakon izjašnjenja, članovi odbora nisu prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 57 amandman su podneli Jeremić Slobodan, Veličković Slobodan, Milošević Ljubica. Ljubica, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Odbor, nakon izjašnjenja, nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 58 Spasović Suzana, vlada je prihvatila ovaj amandman. Molim vas da se izjasnimo kao članovi odbora za amandman koji je prihvatila vlada. Ja nemam. Jednostavno. Ajde, vidite. Kod mene se nešto dešava. Tebe.
da, mene trećeg ne. Nešto nije u redu. Sam možda se isključio se. Kakve zima, on je do sad normalno radio i odjednom se ne pojavio, tako da. Eto ti kad Bugari prave softver. Zaključite glasanje. Konstatujem da je odbor prihvatio amandman. Pod rednim brojem 59 amandman je podnela Vojić Marković, Milica, poslanica Demokratske stranke Srbije. Amandman vlada nije prihvatila. Molim poslanike DSS-a da se izjasne. Šalim se. I još neki. Pa nemojte, sačekam još malo. Jeste se, jeste imali dovoljno vremena da se... Da. Zaključite glasanje. Ne, ja mogu da čitam i sporo i brzo, kako vi želite. Ja neću da ispadne da namećem svoju volju, tako da. Ja sam čovek. Pod rednim brojem 60, pa amandman je podneo Kostreš Bojan. Vlada je prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne o amandmanu koji je vlada prihvatila. Odbor je prihvatio amandman pod rednim brojem 61, Gero Radmila Popović, Judita Kajdarević Kena. Vlada nije prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnimo o ovom amandmanu. Možete, ja mislim, pošto su kolege glasale. Ja nisam stigao. Odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 62, amandman je podnela Grubiš i Suzana. Prihvatila je vlada amandman. Molim vas da se izjasnimo o amandmanu koji je vlada prihvatila. Možete da zaključite glasanje. Konstatujem da odbor prihvati ovaj amandman. Pod rednim brojem 63, Radović Milica, Petković Miroslav Lapčević, Milan Pečić, Aleksandar Božanić Bojana. Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim članove odbora da se izjasne o ovom amandmanu. Izjašnjavamo se na amandman pod rednim brojem 63, pa vas molim da zaključite glasanje. Amandman konstatujem da odbor nije prihvatio. 64. po redu amandman koji je podneo Jovanović Neđo. Amandman vlada nije prihvatila, odbor nakon izjašnjenja. Evo ga tek nešto, koči se isto. Odbor, naravno, zaključite, odbor nije prihvatio ovaj amandman. 65. po redu Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman. Zaključite, odbor nije prihvatio ovaj amandman. 66. po redu Jovanović Neđo, vlada nije prihvatila amandman, molim vas da stavimo na izjašnjenje. Možete da zaključite glasanje, konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. 67. po redu Popović Judita, Gero Radmila Kajdarević Kenan, vlada nije prihvatila ovaj amandman, molim odbor da se izjasni. Možete da zaključite. Bude neko ljuki, mi ćemo ponovo da vratimo. Konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 68, Batić Olgica, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Odbor takođe nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 69, Veličko i Slobodan Milošević Ljubica, Jeremi Slobodan, vlada prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnimo
po ovom amandmanu koji je vlada prihvatila. Konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 70, amandman koji je podnela Spasojević Suzana, nemamo stava vlada, pa molim, znači, ministar prihvata u ime vlade ovaj amandman, znači, molim vas da se izjasnimo o ovom amandmanu koji je vlada prihvatila u identičnom tekstu kao 71. ili tako pod redu, da. Konstatujem da je odbor prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 71, Popović Judita, Gero Radmile, Hajdarević, Kenan, vlada nije prihvatila amandman. Molim članova odbora da se izjasne. I možete da zaključite, vidim da su stigli da glasaju. Nije odbor prihvatio ovaj amandman. 72. po redu, Petković, Miroslav, Lapčević, Milan, Pejčić, Aleksandar i ostali. Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim članove odbora da se izjasne. Članovi odbora su izjasnili i nakon izjašnjenja konstatujem da odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 73, Jovanović Neđo, nije vlada prihvatila amandman. Odbor takođe nije prihvatio amandman. Batić Olgica, pod rednim brojem 74, vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem da odbor isto nije prihvatio amandman. Pod rednim 75, Jeremić Slobodan, Veličković Slobodan, Milošević Ljubica, je istovetni tekst kao pa vlada nije dala mišljenje, ali ministar u ime vlade prihvata ovaj amandman, tako da vas molim da se odbor izjasni o ovom amandmanu koji je ministar u ime vlade prihvatio. Konstatujem da smo i mi kao članovi odbora prihvatili ovaj amandman koji je u istovetnom tekstu kao amandman Suzane Spasojević. Sledeći možete staviti na glasanje, vlada je prihvatila amandman, to je amandman Spasojević Suzane. Molim vas da se izjasnimo o amandmanu koji je vlada prihvatila. Amandman, zaključite, konstatujem da je odbor prihvatio amandman. Amandman pod rednim brojem 77, koji su podneli Radović, Milica Petković, Miroslav Lapčević, Milan, Pečić, Aleksandar, Božanić, Bojana. Vlada nije prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnimo o ovom amandmanu kao članovi odbora. Nakon izjašnjenja konstatujem da amandman nije prihvaćen. Pod rednim brojem 78, Kostreš, Bojan i ostali. Vlada prihvatila amandman. Molim članovi odbora da se izjasne o ovom amandmanu. Zaključite, konstatujem da je odbor prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 79, Popović Judita, Gero Radmile, Hajdarević, Kenan, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim vas da se odbor izjasni. Nakon izjašnjenja odbor da nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 80, Grubišić Suzana, amandman je prihvatila vlada. Molim vas da se odbor izjasni o ovom amandmanu koji je vlada prihvatila. Konstatujem da je nakon glasanja odbor prihvatio amandman. Pod rednim brojem 81, amandman koji je podneo Dujević Saša, vlada ga nije prihvatila. Molim vas članove odbora da se izjasne o ovom amandmanu. Konstatujem da je odbor odbio, isto je nije prihvatio ovaj amandman. Znači, 82, redni broj, Jovanović Neđo, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da zaključite. Konstatujem da odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 83, Batić Olgica, koja nije vlada prihvatila amandman. Molim i članove odbora da se izjasne o pomenutom amandmanu. Nakon izjašnjenja, koje je vremenski bilo dovoljno, odbor nije prihvatio ovaj amandman. 84. po redu, Popović Judita, Gero Radmila, Hajdarević, Kenan, vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja članova odbora, konstatujem da
Odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 85, Batić Olgica, Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim članove odbora se izjasne i nakon izjašnjenja konstatujem da odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 86, Jovanović Neđo, Vlada nije prihvatila amandman. Odbor nakon izjašnjenja konstatujem da nije prihvatio ovaj amandman. 87. po redu Popović, Judita, Gero, Radmila i Hajdarević, Kenan, Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Nakon izjašnjenja konstatujem da, nakon dovoljnog vremena, konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. 88. po redu Stefanović, Borislav i ostali članovi poslaničke grupe DS-a, Vlada je prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnimo za amandman. Konstatujem nakon zaključenja glasanja da je odbor prihvatio amandman. Pod rednim brojem 89, Batić Olgica, Vlada joj nije prihvatila amandman. Molim vas da se kao članovi odbora izjasnite da li vi prihvatite ovaj amandman, a nakon zaključenja glasanja konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 90, Popović, Judita, Gero, Radmila, Hajdarević, Kenan, Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim vas da se izjasnimo i mogu da zaključim da nakon glasanja odbor nije prihvatio amandman. 91. po redu Jovanović Neđo, Vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem da i nakon izjašnjenja da i odbor nije prihvatio ovaj amandman. 92. po redu, Karavidić, Branka, Stefanović, Borislav Veselinović, Janko, Gordana Čomić i ostali, Vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 93, Radović, Milica, Petković, Miroslav i ostali, Vlada nije prihvatila amandman. Za reč se javila koleginica Božanić Bojana, koja je među ostalima, nisam je pročitao, i ona je podnosilac amandmana, pa izvolite, imate reč. Hvala. U ovom članu 19, dakle, govori se o uslovima, odnosno će ministar ili ministarstvo nadležno za ove poslove da bliže odredi uslove, jeli, kako će se sve ove stvari iz oblasti legalizacije rješavati, što je svakako dobro, i mi smo predložili da to bude 7 dana nakon usvajanja ovog zakona, odnosno nakon stupanja na snagu zakona, što je izuzetno važno da bude što pre, jer kao što vrlo dobro svi znamo, mi smo propustili toliko vremena iz ove u oblasti legalizacije, dakle 6. juna ove godine je taj zakon prestao da važi, dakle brojni predmeti nalazi se na policama kod službenika u okviru odseka za urbanizam u svim gradskim i opštinskim upravama, tako da je stvarno neophodno da to na najbolji način i što pre uradimo. Ja znam da je ovde prihvaćen amandman da to bude 30 dana, ali smatram da je mnogo bolje 7, jer mislim i znam, da pošto ministarstvo već dugo radi na ovom zakonu, vrlo temeljno, precizno i opsežno, isto tako smatram da kad sam, meni se, ali pa... Nema veze, kako izgleda, to je bug u programu. Kakav bug u programu, pa to je u redu. U redu, izvolite, koleginice, evo imate reč. Bug u programu.
Izvinite. Hvala, pošto ne znam kad ste mi isključili, znači ne znam da se vratim na početak ili pola, uglavnom suština je jasna. Ne, ne morate na kraju samom kad sam vas upozorio. Suština je jasna da mislim da bi trebalo najpre moguće da ove uslove donesemo, a smatram da ministarstvo, kažem koliko dugo smo već čekali na ovaj zakon, koliko se pripremao i bio ovde kao predlog zakona prema što je došao na dnevni red, mislim da ministarstvo ima, znam sigurno da ima pripremljene sve ove uslove i tako da nema potrebe da mi čekamo duže, na primjer maksimalno od 7 dana da bi se ovi uslovi i stupili na snagu, da tako kažem da mogu lokalne samouprave, gradovi da ih koriste. Hvala. Hvala koleginice. Reč ima ministar Velimir Ilić, izvolite. Da se ništa menja, pravilnik je gotov. Dan posle objavljivanja stupit će na snagu pravilnik. Istog dana, znači sutradan će stupiti na snagu. On je završen i možete ga pogledati na pisarnici. Kako da ne? Izvolite. Zašto je onda prihvaćen amandman ovaj od 30 dana, a nije prihvaćen ovaj naš, na primjer, od 7, kada će već stupiti isti dan, odnosno sledeći na snagu. Samo toliko. Hvala. Samo još jednom se prijavite. To je odličan error zakonskih 30 dana kako se daje nama... Mislim, bit će sutradan, znači objavljen, potpisan, sve je spremno, prema tome nema nekakve problema. Ali neki rok je zakonski uobičajen 30 dana kao daje se. Hvala, ministre. Molim vas da se izjasnimo na amandman pod rednim brojem 93 koji vlada nije prihvatila. Ako je bilo dovoljno vremena za izjašnjavanje, ja vas molim da zaključite glasanje i da konstatujem nakon glasanja da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 94 amandman je podnela Travar Miljević Jelena, a vlada je prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne o amandmanu koji je vlada prihvatila. Konstatujem da je odbor prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 95 Batić Olgica je podnela amandman koji vlada nije prihvatila, a nakon izjašnjenja članovi odbora konstatujem da nisu prihvatili amandman. Pod rednim brojem 96 amandman su podneli Radović, Milica, Petković, Miroslav, Lapčević, Milan i ostali. Vlada nije prihvatila amandman, nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 97 amandman su podneli Popović Judita, Kenan Hajdarević i Gerov Radmila. Vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne. Nakon izjašnjenja konstatujem da odbor takođe nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 98 u članu 20 amandman su podneli Senić, Aleksandar, Stefanović, Borislav i ostali. Nemamo stav vlade. Molim vas ako ministar prihvata se. Ne. Ne prihvata se. Dobro, izvinite, samo da moramo... Znači, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim članove odbora da se izjasne. Nakon glasanja konstatujem da odbor takođe nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 99 Suzana Spasojević je podnela amandman koji je vlada prihvatila. Molim članove odbora da se izjasne o pomenutom amandmanu. Nakon izjašnjenja konstatujem da je i odbor prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 100 Batić Olgica je podnela amandman koji vlada nije prihvatila, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 101, Popović Judita, Gerov Radmila, Hajdarević, Kenan, vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije, koliko ja vidim, ali ajde da ne prejudiciram, nije prihvatio ovaj amandman.
Pod rednim brojem 102, Petrović Dušan i ostali, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne, a nakon izjašnjenja mogu da konstatujem da odbor nije prihvatio amandman. Čak ni Srđan nije to da glasa. Pod rednim brojem 103, Pek Zoltan i ostali, vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 104, Petković Miroslav i ostali, vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 105, Karavidić Branka, Stefanović Borislav i ostali, vlada je prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasni o amandmanu koji je vlada prihvatila. Konstatujem nakon izjašnjenja da je i odbor prihvatio amandman. Pod rednim brojem 106, Grubiš i Suzana, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne o pomenutom amandmanu, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 107, Jovanović Neđo, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 108, Grubiš i Suzana, vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem da nakon izjašnjenja ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 109, na član 22, Batić Olgica, vlada joj nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja mogu da zaključim da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Srednji broj 110, Ivanović Neđo, kome takođe vlada nije prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnimo po ovom amandmanu. I nakon izjašnjenja konstatujem da nije prihvatio odbor ovaj amandman. Pod rednim brojem 111, Gero Radmila, Hajdarović, Kenan i Popović, Judita, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Nakon izjašnjenja odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 112, Karavidić, Branka, Stefanović, Borislav i ostali, vlada je prihvatila amandman. Molim vas članove odbora da glasaju za amandman, to je da se izjasne za amandman koji je vlada prihvatila, da ne ispane da moraju da glasa. Konstatujem da je vlada, da je odbor prihvatio amandman. Pod rednim brojem 113, Radović Milica, Petković Miroslav i ostali, vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 114, Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman. Molim članove odbora da se izjasne, a nakon izjašnjenja konstatujem da nije prihvaćen amandman, da odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 105, Popović, Judita, Hajdarević, Kenan i ostali, vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. 116, Jovanović Neđo, mogli ste bar jedan prihvatiti, šalim se. Nije vlada prihvatila amandman, a odbor nakon izjašnjenja... Da, pa dobro, Jovanović Neđo, državni sekretar u pravdi, pa onda... Konstatujem da ni odbor nije ovaj amandman prihvatio. Pod rednim brojem 117, na član 24, Batić Olgica, vlada je nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja konstatujem da odbor isto nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 118, amandman koji su podneli Hajdarević, Kenan i ostali, vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem da odbor takođe nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 119, Rakić Katarina je podnela amandman koji je vlada prihvatila. Molim članove odbora da se izjasne kako oni žele o amandmanu koji je podnela vlada. To jest, koji je podnela Rakić Katarina, prihvatila vlada. Konstatujem nakon zaključenja glasanja da smo prihvatili amandman Rakić Katarine.
Pod rednim brojem 120, Petković, Miroslav i ostali, amandman vlada nije prihvatila. A nakon izjašnjenja odbor takođe nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 121, Jovanović Neđo, vlada mu nije prihvatila ovaj amandman, a članovi odbora nakon izjašnjenja mogu da konstatujem da nisu prihvatili. Nisu prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 122, Suzana Grubišić, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja ni odbor nije prihvatio amandman. Pod 102, brojem 123, Batić Olgica, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Odbor nakon izjašnjenja takođe nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 124, Popović Judita, Kena Hajdarević, Gero Radmila, vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem nakon izjašnjenja da ni odbor... Dobro. Znači, kao što sam već konstatovao, tako? Vi ste se ugasili. Pa mislim, nisam se ugasio, ja ovo totalno... Sad bi rekao nešto, nego ne spam. Ne, nego ovo. Što ono puko ko ona skupština. Samo da sad nađem gde sam. Pa ne, to je... Ne, izlogovali ste ministra i... A, molim vas, provjerite da ste ovaj, svi ovaj, ulogovani. Konstatujem da... A dobro, ministar ne, sad ne treba, ministar će se ulogovati kad bude priča. Dešava se da je puko ko... A, to je malo teže. Pa, ne. Pukli kod desa. Konstatujem, ali možemo da zaključimo ovo glasanje? Pa zaključite, pa ne pitam da li je tehnički moguće, pošto ovaj softver nešto nisam vas pitao. Konstatujem da nije odbor prihvatio ovaj amandman. Na podrednim brojem 125, Jovanović Neđo, vlada nije prihvatila amandman, a odbor nakon izjašnjenja konstatujem da nije prihvatio ovaj amandman. Podrednim brojem 126, Batić Olgica, nije vlada prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Podrednim brojem 127, Hajdarević, Kenan i ostali, vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem nakon izjašnjenja da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 128, amandman je podnela Rakić Katarina. Vlada je prihvatila amandman i molim članove odbora da se izjasne o amandmanu pomenuto. A nakon izjašnjenja konstatujem da je odbor prihvatio amandman. Pod rednim brojem 129, Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni članovi odbora nisu, to jest odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 130, isto Batić Olgica, vlada joj nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio pomenuti amandman. Pod rednim brojem 131, Grubišić Suzana, vlada nije prihvatila amandman i nakon izjašnjenja konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 132, Spasović Suzana, Radenković Dejan, vlada je prihvatila ovaj amandman, a odbor nakon izjašnjenja konstatujem da je takođe prihvatio ovaj amandman.
Pod rednim brojem 133, Banović Donka, Vojić Marković Milica. Vlada nije prihvatila ovaj amandman, no odbor nakon izjašnjenja konstatujem da takođe nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 134, član 29, Batić Olgica. Vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja odbora konstatujem da takođe odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 135, Banović Donka, Vojić Marković Milica. Vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem nakon izjašnjenja ni takođe odbor nije prihvatio amandman. 136, Batić Olgica. Vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 137, Petrović Dušan i ostali. Vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja odbora konstatujem da ni članovi odbora nisu prihvatili, to jest odbor nisu prihvatili amandman. Pod rednim brojem 138, Batić Olgica. Vlada joj nije prihvatila amandman, a molim vas da se izjasnite po ovom amandmanu. A nakon vašeg izjašnjenja mogu da konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 139, Popović Judita i ostali. Mogu da konstatujem da vlada nije prihvatila amandman, a nakon vašeg izjašnjenja takođe nismo prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 148, Vojić Marković, 140, da, pardon, Vojić Marković Milica i Banović Donka. Vlada nije prihvatila amandman, a nakon vašeg izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 141, Veselinović, Janko Stefanović, Borislav i ostali. Vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem da nakon izjašnjenja ni članovi odbora nisu prihvatili ovaj amandman. Redni broj 142, Travar Miljević, Jelena. Vlada prihvatila amandman. Molim vas da se izjasnimo o ovom amandmanu. Konstatujem da je takođe odbor prihvatio amandman. 143 po redu, 143. po redu amandman Batić Olgice. Vlada nije prihvatila amandman. Konstatujem da nakon vašeg izjašnjenja ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 144, Popović Judita i ostali. Vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja odbora konstatujem da da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 145, Veličković i Slobodan i ostali. Vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja odbora konstatujem da i odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 146, amandman su podneli Spasović Suzana i Radenković Dejan. Vlada nije prihvatila ovaj amandman. Molim vas da se odbor izjasni za ovaj amandman, to jest o ovom amandmanu ili po ovom amandmanu. Ja sad nemam, opet mi se ne prikazuje ovaj glasanje. To je bolje. Ne možete za svoj da glasate. Opet je ovaj bug, kako kažeš, ovaj. Glasanje nema veze s mikrofonom. Bugovi, kaže. Naprave softver, pa onda ne. A najgore je to što ne mogu ono da nam implementiraju da mogu član odbora i istovremeno ministar da mogu da razmenjuju, da budu troje. Oni kažu da je to nemoguće, a meni na svako pitanje softveru mora da se da odbor. Ne može, kaže. Neće biti pa onda posle jasa. Da, da, da. Najlakše je naći neko obrazloženje. Izvinite. Konstatujem nakon izjašnjenja odbora da nismo prihvatili ovaj amandman. E sad samo da vidimo sad šta se... 147 sam već zaokružio zato što sam teo da ga... Znači, amandman su podneli na član 32 stav 2 Petrović Dušan i ostali. Nemamo stav vlade, molim vas, ne prihvata vlada ovaj amandman. Znači, molim članove odbora da se izjasnimo o amandmanu koji i vlada nije prihvatila.
Nakon vašeg izjašnjenja konstatujem da ni mi nismo prihvatili taj amandman. Pod rednim brojem 148, Šajn Srđan, vlada nije prihvatila i molim vas da se izjasnimo, nije to moj 100%, jeste, da se izjasnimo ovom amandmanu. Konstatujem, jel smo prošli? Dobro, 148. Dobro. Da zaključim. Zaključite. I konstatujem da nije prihvaćen. Pod rednim brojem 149 za reč se prijavio Milivojević Srđan. Izvolite, vlada nije prihvatila ovaj amandman. Imate reč, kolega Milivojeviću. Ja bih hteo da obavestim članova odbora i da se ujedno zahvalim gospodinu Iliću, pošto je imao razumevanja da u jednoj drugoj formi se ovaj amandman preda. Da se ovaj amandman preda kao amandman odbora. I želim da upoznam kolege o čemu se ovde radi. Znači, jedan praktičan primer iz stvarnog života. Kao što znate, u Kraljevu je 3. novembra 2010. godine bio jedan katastrofalan zemljotres. Svi ljudi koji su podneli zahtev za legalizaciju kuća i zgrada, a te kuće su im oštećene u zemljotresu, po sadašnjim zakonskim propisima ne bi mogli da rekonstruišu kuće. Međutim, ovaj amandman im omogućava da svi ti ljudi koji prežive elementarne nepogode mogu da saniraju te svoje kuće, da ih zaštite od daljeg propadanja. I ja ću vam pročitati zbog zapisnika kako bih volao da glasi amandman odbora, da ovo bude amandman odbora, pošto sam se ja konsultovao sa ljudima iz ministarstva i postoji spremnost da se taj amandman prihvati. Znači, ovo je reč o stvarnom životu i stvarnim potrebama. I taj bi amandman glasio ovako, zbog zapisnika. Vlasnici objekata koji su podneli zahtev u skladu sa ovim zakonom, koji nisu pravosnažno rešeni, a na kojima je pričinjena šteta usled zemljotresa, poplava, klizišta, požara ili drugih elementarnih nepogoda, posle 11. marta 2010. godine mogu preduzeti neophodne radove u cilju zaštite i nastaviti postupak legalizacije. I koliko sam čuo, postoji spremnost da se ovakav amandman prihvati, pa bih apelovao na vas da prihvatimo i da se zahvalio gospodinu Iliću na razumevanju da se ovaj amandman prihvati. Samo da vam priđe ovaj kolega iz... Možete? Pa samo malo, Aleksandar, da priđe ovaj. I naravno, ja ću povući svoj amandman ako se ovaj amandman prihvati. No, od sednici skupštine. Evo, ministar Velimirović ima reč. I dogovorili se da prihvatimo ovaj amandman zbog situacije koja je na terenu evidentna. Imamo požara, izgori krov, procesu je legalizacije, moramo pokriti nepropadna imovina. I to je evidentno. Ili zemljotres je bio, došlo je do rušenja dela objekta, moramo zaštititi i nastaviti proces legalizacije. Ako nema osnova za rušenje, ako je komisija predvidela da rušenja nema, znači ćemo ga ostaviti godinama da kisne, da propada i tako dalje. I zato smo ga u ovoj formi prihvatili, potrebno je bila ova malo pravno-tehnička korekcija. Ako prihvatilo bi da... Da ne kažemo, objekt se mogu popravljati i tako dalje, nego smo, znači, zaštititi da ne propada do legalizacije. Šta je sad, je li ovo forma ili nešto dodaje? Da, ovo je forma što je pročitao gospodin. To je to, ovo što imamo svi, je li tako? Samo ovde, u cilju, vidite... U cilju očuvanja, ovo dalje propadanja? U cilju zaštite... I nastaviti postupak legalizacije, zaštite objekata, razumete? Samo menja se, znači, ne omogućava se popravka i tako da, samo zaštita i nastavlja se proces legalizacije. Znači, zaštite objekata i nastaviti postupak legalizacije. Moramo ga zaštititi, znači, da ne propada. Gledam gde je ovde ispravka. Pa ispravka... A ne popravljati, ovo popravljati bi značilo da vam može sada da malteriše zida... To zviđuje... To je to. Samo što? Samo je ovde. Samo u cilju... Umeše se očuvanja... Ide u cilju zaštite. Od daljeg propadanja. Umeše se od daljeg propadanja. Cilju zaštite. Objekat od daljeg propadanja nastaviti... Čekaj, ne ide od daljeg propadanja. U cilju zaštite objekata i nastaviti postupak legalizacije. E, dobro. Znači, zaštiti se i nastavi proces.
Evo ću nam, evo ovdje mi se. Ne, nema potrebe, evo sad smo, daj. Znači. Daj za ovaj slučaj. Zbog ovog. To je to onda, to je to, to je to. Znači, cilj je zaštite objekata i nastaviti postupak legalizacije. Aleksandar? Da, da, da. Hvala, gospodine. Hoćemo na kraju da glasamo za ovaj ili možete da ga dodate za to vreme ili kako prelazi? Ja bih rečeno da mi odglasam nije kao vazban odbora, jer možda da ne bi vremetilo ovaj. Ja vas molim da se ovaj izjasnimo. Čuli ste o čemu se radi, ministar je prihvatio ovaj amandman, to bi bio amandman odbora. Čuli smo i obrazloženje, pa bi vas molio, imate i svi ovaj amandman ovaj koji ste dobili na uvod. A znamo, nemamo sad da ne bi, pa vas molim ručno da se izjasnimo. Ko je za to da, pa će oni kroz sistem to da... Jednoglasno smo prihvatili ovaj amandman. Zahvaljujemo se. To je to. Znači, ovaj amandman glasamo, moramo da glasamo zato što nam je tako. 149, molim isto da se izjasnimo. To je moj amandman, tako? Da. Da. Pa mi moramo zato što nam je... Ok. Ti možeš da ga povučeš zvanično. Da, povučeš na pisari. Da se izjasnimo. Zaključite. Konstatujem da nismo prihvatili amandman pod rednim brojem 149, pod rednim brojem 150, Batić Olgica je podnela amandman koji vlada nije prihvatila. Molim članova odbora se izjasne, a nakon izjašnjenja konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman pod rednim brojem 151, Spasovi Suzana na član 33, vlada nije prihvatila amandman. Molim odbor da se izjasni. A nakon izjašnjenja konstatujem da odbor nije prihvatio amandman. 152. po redu je amandman Popović i Udite, Kenan Hajdarević i Gero Radmile. Vlada nije prihvatila amandman. Nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. 153, Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja članovi odbora takođe nisu prihvatili ovaj amandman pod rednim brojem 154, Petković Miroslav i ostali, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da odbor takođe nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 155, Grubišić Suzana, vlada nije prihvatila amandman, a članovi odbora nakon izjašnjenja takođe nisu prihvatili amandman. 156. po redu Veličković Sloboda, Milošević Ljubića i ostali, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio amandman. Popović i Udita je pod rednim brojem 157, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja mogu da konstatujem da ni članovi odbora nisu prihvatili amandman. Pod rednim brojem 158, Spasojević Suzana, u članu 34, stav 1, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 159, Veselinović, Janko Stefanović, Borislav i ostali, vlada nije prihvatila ovaj amandman, a nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem takođe da ni odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 160, Morčev Dušica, Gajić Gorica, vlada nije prihvatila amandman, a nakon glasanja konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 161, na član 35, Batić Olgica, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 162, Popović, Judita i ostali, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni članovi odbora nisu prihvatili ovaj amandman. Pod rednim brojem 163, Radović, Milica, Petković, Miroslav i ostali, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja članova odbora konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman.
Pod rednim brojem 164, Batić Olgica, konstatujem da nakon izjašnjenja vlada nije prihvatila ovaj amandman i nakon izjašnjenja članovi odbora nisu prihvatili amandman. Pod rednim brojem 165, Rakić Katarina, prihvaćen je amandman od strane vlade i molim vas da se članovi odbora izjasne po ovom amandmanu, a nakon izjašnjenja za amandman konstatujem da je odbor prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 166, Radović, Milica i ostali amandman nije vlada prihvatila, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 167, Popović, Judita i ostali, vlada nije prihvatila ovaj amandman, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio ovaj amandman. Pod rednim brojem 168, Kostreš, Bojan i ostali, nije prihvaćen amandman, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni odbor nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 169, Popović, Judita i ostali, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja konstatujem da ni članovi odbora, to jest odbor, nije prihvatio amandman. Pod rednim brojem 170, Radenković, Dejan, Spasović, Suzana, vlada nije prihvatila amandman, a nakon izjašnjenja, evo ga, evo ti ga, evo ti. Ni odbor. Čekajte. Ajde, Bojan. Evo, napravimo neku zabunu, ne igrajte se. Dobro. Znači, nije prihvaćen amandman. Nemojte bre da napravimo neki haos. Pod rednim brojem 171, Neđo Jovanović, vlada nije prihvatila amandman i nakon izjašnjenja Neđo je 100% promašen. Konstatujem da vlada nije ovaj. 172. po redu je Popović, Judita i ostali i poslednji, vlada nije prihvatila amandman i konstatujem da nakon izjašnjenja odbor nije prihvatio. Konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj amandman. A gde mi je sad onaj... Uzeli ste mi ovaj... Ja vas molim samo još malo, ovaj, članovi odbora, ovi koji ako imamo i drugu tačku, pa ja bi se ovaj zahvalio izvestilac samo da treba da se izjašnjamo, ali tako, ili samo zaključio, konstatujem. Ako ima dobrovoljaca, a nikad neće niko da bude dobrovoljac, onda po defaultu da bude izvestilac, onda po defaultu predsednik odbora. Ja vam se zahvaljujem, prelazimo na, a ministru se zahvaljujem, on ima sigurno obaveza dosta, hvala vam, pa se vidimo kad bude izveštaj o radu. Mogli smo. Ne, nema potrebe. Ne može, nije članak. Ne, treba, a? Zašto po kvorum? Treba preglasamo kako ćemo postupiti po predstavke. Dobro, srđano je, nije njegova obaveza da nam daje kvorum. Razmatranje predstavki, predloga inicijativa na osnovu predloga radne grupe odbora za razmatranje predstavki. Pod 1. Zahtev Verice Marković da se omogući primjena člana 102 zakona o planiranju izgradnje, ali ja bih dao reč članu radne grupe Vladimiru Marinkoviću, pa će nam on ukratko onako samo reći šta su radili i kakve su dalje ideje, a mi ćemo to izglasati onako kako je radna grupa radila. Inače, da vam kažem da dosta tih predstavki i žalbi stižu i radna grupa stvarno, moram da priznam iznad mojih očekivanja, stvarno radi revnosno i odgovorno i stvarno se i sastaju, razmatraju i olakšavaju nama svima posao da mi ovde se svi ne bavimo. Aleksandra, i vi, što se mene tiče, tamam posla. Ne, slobodno, ja vam se zahvaljujem. Vi ste i bolesni, pa vam se zahvaljujem što ste ipak uspeli da dođete da... Hvala vama, prijatno.
Izvolite, kolega. Hvala, predsedniče. Naravno, svi smo i umorni, dugo je trajala rasprava o amandmanima. Znači, bit ću veoma kratak. Radna grupa je juče imala sastanak i razmatrala, evo koliko, 8 predstavki. Ja ću samo dati kratak izveštaj. Po predstavki broj 1, od 1. jula 2013. Verice Marković iz Biskuplja bez broja Topolovnik za omogućavanje primene člana 102 zakona o planiranju izgradnje kako bi uredili zemljište na kom izgrađena kuća. Predlog odluke je da podnosilac predstavke Verica Marković će donošenje zakona o legalizaciji objekta, čiji je predlog zakona upravo u skupštinskoj proceduri, vrlo brzo moći da razreši pitanje uređenja zemljišta na kome je izgrađena kuća. Druga predstavka, Jurom Centar Srbije iz Niša, Jovana Ristića 12/16. Predlog odluke je da se predstavka uputi Ministarstvu građevine i urbanizma radi upoznavanja i upućivanje predstavke Kancelariji za ljudska i manjinska prava, pošto se radi o predlogu za donošenje svojevrsnog lex specialisa zakona o legalizaciji romskih naselja sa rokom, određenim rokom donošenja. Treća predstavka je u vezi kontakt forme poruke sa sajta, predstavka Fuada Rovčanina iz Nove Varoši, Ibišbegovića ulica broj 3, radi zloupotrebe službenog položaja inženjera zaposlenih u opštinskoj direkciji za izgradnju i urbanizam u opštinama Sjenica, Novi Pazar, Nova Varoš i Priboj. Predlog odluke je da se predstavka uputi Ministarstvu građevinarstva i urbanizma, predstavku uputiti Ministarstvu regionalnog razvoja i lokalne samouprave radi kontrole navoda iz predstavki u opštinama Priboj, Novi Pazar, Nova Varoš i Sjenica. Predstavka broj 4 odnosi se na 17. jul 2013. godine. Milivoje Borjanović je u pitanju koji pita kada će biti donet zakon, uredbi ili drugi akt kojim će se regulisati postupak izdavanja potrebne dokumentacije za legalizaciju izgrađenih objekata, zbog šteta koju građani trpe zbog nejasnog postupka i rokova, kao i troškova taksi za prikupljanje dokumentacije više puta za isti objekat. Predlog odluke radne grupe da podnosilac predstavke Milivoje Borjanović će donošenjem zakona o legalizaciji objekata, čiji je predlog zakona upravo u skupštinskoj proceduri, vrlo brzo moći da razreši svoje navode iz predstavke, ako ima potrebe može ponoviti tu predstavku. Predstavka broj 5, Udruženje građana Naša Umka, predsednik Željko Korolije od 31. jula 2013. godine, koja je podneta predsedniku Narodne skupštine, koja je preko kabineta predsednika upućena Odboru za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu, telekomunikacije Narodne skupštine. Pa, ova predstavka je bila u stvari tema rasprave na radnoj grupi i dogovora, naravno i konsultacija sa predsednikom našeg odbora. Smatramo da ova tema zavređuje i zaslužuje malo širu raspravu, argumentaciju. Ovde se tiče o izgradnji trase autoputa Beograd, dakle, ka Južnom Jadranu i pitanje sučeljavanja argumenata stanovnika Umke, Ostružnice i Bariča, koji uz jednu nezavisnu ekspertizu tvrde da je leva, u stvari desna obala Save pogodnija i da će rešiti mnogo više problema, da je ekonomski mnogo opravdanija od rešenja koje podrazumeva levu obalu Save, dakle Sremsku obalu, tako da ovim putem molimo predsednika odbora da da šansu prosto tim građanima i mogućnost da sa predstavnicima ministarstva, resornim ministrom, razgovaramo i napravimo jednu raspravu koja će da će se sučeliti argumenti kako bi u interesu građana mogli da razrešimo problem. To je predlog ove radne grupe. Dobro, hvala. Dobro, sam mislio da će predsednik... Ok, mogu da nastavim? Možete, možete. Dobro, imamo još tri predstavke. Predstavka Predraga Tasića od 12. augusta 2013. u vezi sa postavljanjem baznih stanica mobilne telefonije i internet saobraćaja. Predlog odluke je da se predstavka uputi Ministarstvu spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija i da se uputi Ministarstvu energetike, razvoja i zaštite životne sredine. Predstavka 7, Steve Popovića od 30. 8. na rad inspekcijskih organa.
predlog odluke uputiti predstavku Ministarstvu građevinarstva i urbanizma i Gradu Beogradu inspekcijskim službama i predstavka broj 8 Verice Jeremić, Sare Bernard 29/5 Beograd, predlog odluke uputiti dopis podnosiocu predstavke radi preciziranja kako odbor Narodne skupštine može da pomogne u rešavanju problema navedenih u predstavci. Uputiti predstavku Ministarstvu građevinarstva i urbanizma. Hvala predsedniče što ste mi dali reč. Dakle, ovo je do sada rad po 59. predstavki i inicijativi ove radne grupe. Hvala. Hvala, kolega Marinkoviću. Pre nego što se izjasnim ovo, ovome svemu u paketu, pa će to služba sprovesti kroz ovaj elektronski sistem. Što se tiče ovog zahtev udruženja građana, to je već koji put da mi su, oni su pre nešto menjali i mene i tako, mi se nešto, bila neka inicijativa. Treći put. Treći put, ali tako, hvala. I ja bih predložio, ako se vi slažete, naravno, i ako vi prihvatite, kolega Marinkoviću, da vas zadužimo sa kolegom Jeremićem zajedno da porazgovarate sa tim ljudima, da sagledate kakva je to situacija, o čemu se tu radi, i da nam date neki predlog da li bi možda mogla biti neka ideja da organizuje neki odbor na tu temu, ako vi procenite da vidite šta je tu od toga, jer ne deluje baš sve onako kako ljudi pišu i mislim nećemo da prejudiciramo. Pa tako da bi u sklopu ovoga svega i to bio jedan od zaključaka i vi ćete nas onda obavestiti, dati informaciju, to je neki izveštaj, o tome sa nekim predlozima šta da radimo po tom pitanju, da li da nešto organizujemo, da li da, mislim, naravno u dogovoru napravit ćemo neki predlog, šta je ono najracionalnije, najbolje za tako nešto. Hvala. Glasanje možemo da se izjasnimo u celini. Za predloge radne grupe. Nakon izjašnjenja. Samo ne znamo šta je sad ovo. Svi su za. Ja sam uzdržan, pa svi su za. Da li se tamo, dobro, možete zaključiti glasanje? Pa ćemo vidjeti, da. Konstatujem da smo prihvatili predstavke, to je ovo što je radna grupa radila. Ja mislim svaki put ih pohvalim, to je stvarno za svaku pohvalu. Treba naći i vremena i sve i mislim da... Znači, molim vas samo da još po tačkom razno, ostalo nam je i to nam visi, jedno javno slušanje. Gde mi je ovaj papir, samo da saste mi dali, evo ga ovde. Ima ono što nam visi, nešto smo bili dogovarali sa RATEL-om i nešto više ta priča koja interesuje javnost, a to je digitalizacija, to je racionalno korišćenje frekvencijskog spektra ili ne znam sad kako ćemo da definišemo tačno da damo taj naziv tog javnog slušanja ili ne znam razvoj tih 4G tehnologija, onda da se tu uključi malo i digitalna agenda, da nam kažu dok li se stiglo sa tim i to je ono što moramo da jednostavno ispoštujemo na tom nekom... To je dva ministracije, Rasimovi i Samonašili? Ne, to je, sad ću da vam kažem, telekomunikacije, RATEL je Republička agencija za RATEL, i imamo ovako predlog, znači da, a to ćemo formulisati, znači da to bude tema javnog slušanja, datum bi, mi moramo danas da utvrdimo datum ili kako su vam pravila, bilo bi dobro, pa mislim, to je malo nezgodno, mislim da... Malo ima neke procedure, oni traže da mi danas sad kažemo jasno i ko su i učesnici, i ko su ovo, i ko su, a to sve... Da delegiramo predsednika da on odredi datum. Ja sam to predložen, mi se kažu ne može, mislim, ne može, kako ne može. Znači da u dogovoru sa ovima koji će prezentovati, koji će učestovati na tim panelima, da napravimo taj raspored i datum i da se to zakaže u maloj sali. Ja bih to nešto video da bude do kraja oktobra, ako uspemo, ali vidjet ćemo, znači da se potrudimo. Eto, to bi bilo. E, samo da izglasamo to onda, ako... Evo, imate pod razno zakačenje. Znači, tu bi pozvali i predstavnike i Telekoma, i Telenora, i VIP-a, i RATEL-a, i ministarstva, i profesore sa fakulteta, i emisijonu tehniku, i Ministarstvo kulture i informisanja, znači i ove druge operatere, tako da mislim da bi to bilo interesantno i za javnost, a i za poslanike koji budu želili da čuju nešto o tome. Ja vas molim da se izjasnimo
I ja vam se zahvaljujem, konstatujem da smo sve ovo odradili kako treba. Zaključujem 24. sednicu odbora.